Kolika je veličina Toti u Rimu? Ja znam za neku anegdotu da on ne može da izađe na ulicu. Znam da kada on dolazi na Olimpiko da gleda utakmice, da moraju da ga uvezu, znači da moraju da uđu u neku garažu stadiona i onda on liftom dolazi do lože. Znači on uopšte ne može bude tu negde, pa čak i na nekom mestu koje je ograđeno gde ostali navijači ne mogu da priđu. Jer već kad bi ga videli, ko zna, možda bi i preskočili ogradu.